Svetski dan humanosti. Mi ovu akciju sprovodimo za našeg sugrađanina Bojana Salića, kome je potrebna transplantacija bubrega. Tako da vas pozivam da, eto, svojim nekim malim prilogom pomognete našu akciju ili pošaljete SMS 1311 na broj 3030 i date svoj prilog jednom životu. Hvala vam puno, a večeras za vas pirotski trubači.